Budi vrlo, vrlo tih. Lovim zečeve. Šefe, koji ti je vrag? Imaš usku mušku pičku, jeli? Smrdi lepo i dobro. Au, bolje. Oj mali zec, kako će stazom starog zeca? Molim vas, pustite me, gospodine Zeko. Izgleda kao dvostruko iznenađenje. Prokletstvo. Duško, dosta je. Pogledaj si, sine. Pogledaj šta si postao. Ja sam ono što si me naterao da budem. Oče. Srećan sam što tvoja majka nije ovdje da vidi ovo. Bože, nek se odmori. Srce bi joj slomio. Želim da se promenim, ali iskušenja oni savladavaju ovog malog zeku. Budi veći zec, Duško. Pusti ovog siromaha. Oni nas ubijaju, oče. Oni uzimaju i uzimaju toliko izgubljenih života. Budi veći zec. Žao mi je zbog onoga što sam učinio. Uspio sam, Marta. Konačno sam se povezao s njim. Možeš konačno da se odmoriš.